Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravit ću jednu predivnu tortu, ali ovog puta bit će u obliku rolata. Jedna predivna, tako ukusna i bogata. Ja sam sigurna da ćete da probate ovaj recept. Verujem da pravite nešto slično, ali ovaj Aurorin je recept nešto posebno, a to ćete da vidite u nastavku videa. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Treba nam 10 jaja, odvojit ću belanca od žumanaca. Žumanca sklanjam sa strane, to nam treba kasnije za fil, a belanca ćemo da umutimo sa 200 grama kristal šećera, onako da bude penasto. Ovdje dodajem 160 grama mlevenih oraha i 100 grama seckanih oraha. Naravno, možete i lešnike ukoliko ste ljubitelji, ja koristim orahe. Sve to lepo promešamo, uzmemo ovako ovu špatulu, znači ne koristimo mikser, i grejemo rernu na 180 stepeni, pa ćemo ovu koru da pečemo 20 minuta. Dimenzija pleha je 45 puta 34, stavite obavezno papir, pa ćemo ovu koru sada pečemo. Lepo poravnamo i nosim na pečenje 20 minuta na 180 stepeni. 10 žumanaca ovdje imamo, sad ćemo to lepo da umutimo malo mikserom sa 100 grama kristal šećera. Kuvamo fil 10 minuta na pari, a onda ćemo to fino da sjedinimo sa 200 grama putera. Koru sam pekla 20 minuta, skinula papir i sad sam stavila ispod još jedan papir kako bismo lakše uvili u rolat dok je vruće. I ostavimo rolat da se skroz ohladi. Fil je gotov, 10-15 minuta samo kuvanja, to je sasvim dovoljno. Pokriću folijom da se skroz ohladi. Ovdje sam pripremila 200 grama putera, umutit ću sad penasto. Puter je bio na sobnoj temperaturi, tako da je lako sad da se umuti. Ovdje sad dodajem kašiku po kašiku ohlađenog fila sa žumancima. I premažemo koru. Jako je čvrst i fin ovaj krem. Najlepši, to je nešto najlepše kad se kuva na pari. I sad samo lagano lepo umotamo u rolat. Ostavit ću ovako par minuta da se stegne dok pripremim ganaž ili šlag za požalje. Evo, rolat se stego i ja sam sad napravila ganaž, pa ćemo lepo da premažemo ceo rolat. Možete po želji da stavite krem šlag ili samo da napravite glazuru od čokolade. Ja sam ovog puta pripremila ganaž, 250 grama čokolade, tamne, crne, sam utopila i prelila sa 200 ml vruće slatke pavlake. Malo prohladila i onda stavila u frižider da se ohladi i umutila mikserom da dobijemo ovako jedan fin, čvrst krem. Ja ću sad ovaj rolat da presečem na pola
jer će tako da bude lepši. A onda ću i da zalijem sa glazurom od čokolade. Otopila sam 100 grama čokolade, 1 kašiku ulja i malu kockicu pudara. Dok je još čokolada mekana, posipajte ovako malo seckanim, krupno seckanim orasima i sad može da ide u frižider, da se samo malo stegne glazura i onda možemo da sečemo. Verujte mi, jako je finog ukusa, predivnog izgleda. Stavite samo u frižider da se stegne ova glazura i uživajte u ovom predivnom rolatu. Jedna predivna torta, ovo će biti moja rođendanska torta za moju porodicu i ja sam sigurna da će moje porodici ovo jako da se sviđa. Predivnog je ukusa, ukoliko želite samo možete da stavite pečene lešnike umesto oraha, a ja volim orahe pa sam zato stavila. Sigurna sam da ćete da probate ovaj predivan rolat, jako se brzo priprema i jako je jednostavan. Ovi krckavi orasi stvarno daju poseban ukus koji sam stavila u koru. Stvarno jedan predivan rolat, jedna torta u obliku rolata. Probajte obavezno, pišite mi u komentarima. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.